Bol koja ne prestaje. Milica Kemvez i Sandra Rešić provele su neko vreme zajedno gde su pokrenule temu o zadrugarkinoj teškoj životnoj priči pa su se dotakle njene sestre Mirele Kemvez. Poznato je da je Milica odrasla u hraniteljskoj porodici gde su tek nastali bili problemi, a sada u razgovoru sa Sandrom nije krila da je bila ljuta na život zbog svega što je se desilo. Ja sam malo više ljuta na život nego ona ili ona ne pokazuje tako. Ja nisam ni sa kim htela da se viđem, upoznajem. Ona je možda ravnodušna, možda je to i gore, pričala je Milica. Možda je da život bolje, za kretanje dalje, rekla je Sandra. Bila sam ljuta što je sve na mojim leđima, otvaram salon. Zeznate majstor, vide da si sam. U salonu pored tebe ne stoji tata, moraš da plaćaš kazne. Nemaš većeg hendikepa da ne osjetiš toplinu majčinog zagrljaja, dodala je Kemezova sa knedlom u grlu.